Dakle, evo sad ćemo poslati jednu prijavu vezanu za ono ispukčenje na mostu na Kalemegdanu koju smo vidjeli. I to svakako predstavlja ozbiljno ugrožavanje bezbednosti. Jako je bitno navesti samo šta je to što prijavljujemo. Fotografija uvek je više nego dobrodošla. Dakle, izuzetno jednostavno stavimo kontakt, adresu, opišemo problem, odemo na save, print. Dakle, ovo je samo jedan od klasera. Ovo je, na primjer, dobila saobraćajna inspekcija tokom 2014. godine. Ukupno je dobila 3 ovakva. I tu imamo razne prijave. Evo, možemo da vidimo, ne znam, neostvarene polaske, šta nas već interesuje. Evo, konkretna prijava, recimo, neostvaren polazak na liniji 401 koji 23.5.2014. nikada nije krenuo sa terminusa Voždovac, a redom vožnje je planiran. 2010. godine obišao sam 145 linija javnog prevoza u oba smera. To je bilo pod 1 super, pregledan je celokupni vozni park GSP-a, pod 2 upoznati su delovi grada gde verovatno u životu ne bih zašao, jer tu imamo i neka onako prigradska naselja, obodna naselja, ali takođe je urađeno i ono šta je bila svrha, a to je bilo popisivanje stanja svakog pojedinačnog stajališta u gradu. Odmah je sačinjena prijava na preko 100 strana u vidu čitavog elaborata i prosleđena je gradskoj saobraćajnoj inspekciji. Onda smo se igrali preko upravne inspekcije, pa je to vraćeno na ponovno postupanje u saobraćajnu inspekciju, pa je to kasnije zaista i naloženo kako treba da se odradi. Jedan od najvećih nedostataka su i bila neobeleženost noćnih linija. Ja sam napravio akciju, napravio sam fajlove na kompjuteru, dakle, tako izgledaju kao te nalepnice koje bi bile. Otišao sam do štamparije i onako sam skeptično, bez namere da zaista to štampam, pitao koliko bi koštalo. Njihov odgovor je bio 8.000 dinara. Dešava se situacija da sam ja to krenuo da lepim po stajalištima, onako prosto dođem sa faksa i Nerdine na rame, idemo. Tada je krenula priča po novinama koju, ako bismo čitali između redova, zaista kaže grad Beograd nema 8.000 dinara, student gradu Beogradu donirao. I tu je svaki dan išlo po televiziji, po novinama, jer to stvarno jeste velika sramota za jedan glavni grad. Dakle, izgovora više nije bilo. Odmah sam pozvan kod gradskog menadžera koji se izvinjavao oko cele stvari. Priznao je ono što je najbitnije, priznata je greška grada i priznato je da je to njihov propust i da je njihova obaveza. Srećom, te table su promenjene, tako da smo u jednom trenutku dobili oko 2600 propisno obeleženih stajališta. I to je super. Ispred Udruženja građana imamo plan, dogovorili smo se da doniramo uređenje 2 stajališta na Ustaničkoj ulici, zato što u gradu nigde nemamo standardizovan princip mapa javnog prevoza koji je jako bitan na presedačkim tačkama, kao što je, na primjer, Ustanička ulica. Mi smo ta stajališta uredili i par ljudi je to lajkovalo na Facebooku i to je to. Sve dok nije došla inspekcija koja nas optužuje da se ilegalno reklamiramo. Znači, mi se reklamiramo time što na zadnjoj strani stoji logo Udruženja građana, piše projekti za lepši Beograd, www.imamoplan.com. Dakle, iako mi nemamo nikakve prihode, ako je to potpuno neprofitabilno udruženje građana, mi smo tu kaznu dobili. Meni se ovde pasus najviše sviđa. Članom 34, stavom 1 Ustava Republike Srbije je propisano da se niko ne može proglasiti krivim za delo koje pre nego što je učinjeno zakonom ili drugim propisom zasnovanim na zakonu nije bilo predviđeno kao kažnjivo, niti mu se može izreći kazna koja za to delo nije bila predviđena. Nama je izdat prekršajni nalog koji u trenutku kada smo mi radili, a to je maj 2014. uopšte nije postojao kao predviđena kazna za ovo delo. Da ste mene u početku pitali da li bi to nekad išlo dalje od par prijava vezano za biciklističku stazu, ja bih sigurno rekao ne. Međutim, danas sa preko 12.500 podnetih prijava
ne znam stvarno šta da kažem. Cilj nije prijava radi prijave, cilj upravo jeste dizanje svesti i gradskih institucija, njihovo buđenje, dizanje svesti građana da mi možemo da promenimo nešto, pa makar to bilo na sasvim lokalnom nivou, zato što to jeste ono odakle promene počinju. Cilj je napraviti uređeniji grad, naterati službe da slušaju te građane koji ih plaćaju i da počnu da poštuju zakon i rade svoj posao. Stvari se dosta menjaju i pritisak se povećava i ono što je meni najsmešnija stvar je da se pritisak povećava kada pišete prijave u kojima se pozivate na zakon. Pa ako toj gradskoj upravi smeta pozivanje na zakon, mislim, onda je jasno na kojoj su strani oni tog zakona. To samo pokazuje koliko je gradska uprava s jedne strane bahata, sa druge strane nejaka, sa treće strane potpuno nezainteresovana za realno rešavanje bilo koje vrste problematike u ovom gradu.